Može, može. Može, ja prvi onda. Treba ruku pokazati. E, znači, ja... Ja ću morat ne soli na puni mogu. Da, ali mi pre sporo pune, punim jednak 3% na 5 minuta, čekaj se da ću provati. Mogu? Prej magician je danas. Stavit ćemo taj lupo. Ali s ovim mojim ne mogu snimati. Nažalost. Nema zna.
Navin, može? Može. Efekt Navina, post. Pendulum polaca, nego što... Tako, daš me, nisi? Pa da, mislim. Da ga imam ja, da. Ogerica, mislim.